Na poziv prvog na listi koalicije LDP Čedomir Jovanović i SPO za predstojeće lokalne izbore u Velikoj Plani Miroljuba Nikolića Pampija, ekipa naše televizije posjetila je njegovu porodičnu kuću u selu Trnovče. Dragi moji Trnovčani, moji prijatelji, moji kumovi, ja vas pozdravljam ovde ispred svoje kuće. Ovde je moja dedovina i očevina. Hvala Bogu i moji sinovi i moja ćerka. Imam tri sina, Zlatka, Dejana, Dušana i Milicu. Hvala Bogu, sa njima se dobro slažem i oni me slušaju. Dogovaramo se faktički, a imam i dobre unuke, Ognjena, Mihajla i Konstantina. Hvala Bogu, bit će ih još, pošto mi Dejan i oženjen i ćerka Milica. Ja sam se uvek lepo slagao sa mojim dedom Žikom i mojom baba Krunom. Isto tako i sa mojim pokojnim ocem Dragom i sa mojom majkom Lelom. Nikada nismo imali nikakav problem. Ona je inače rođena u Krnjevu, od Tiranića, a baba mi je od Živanovića, Kruna, po ocu. Tako da, prva žena mi je isto iz Krnjeva bila, druga iz Velike Plane od Obradovića. Tako da imam, hvala Bogu, od prvog braka imam dva sina, iz ovog braka imam sine i čerku. Gde sam ostao i dan danas u dobroj vodi sa mojim suprugom i sa mojim svom decom. Ja uvek sam ovde, uvek volim svoje Trnovče, volim svoju opštinu, i zalažem i volim svoje prijatelje. Nema čoveka da s kim ne razgovaram, da nekog mrzim. Mora sam malo brz na neki put ovako, ali to je ljudski, ali mržnje kod mene ne postoji. Tako da pozdravljam još jednom sve moje drage prijatelje u cijeloj opštini, a posebno u Trnovču gde sam rođen i gde ostajem ovdje za sva vremena. Gospodin Miroljub Nikolić, kao što većina Planjana, žitelja opštine Velika Plana zna, je rođen u Trnovču, gde živi od samog svog rođenja. Ovde nikada nije napuštao svoje rodno mesto, iako je radio u mnogim renomiranim firmama, počev od Leka Ljubljana, gde je proveo svoj najveći deo radnog veka. Ceo svoj život je posvetio svom mestu, svojoj opštini, svojoj porodici. Miša je dobar čovjek, mnogo toga može da učini za nas, tako da posebno za nas mlade, naravno i za stare, naravno, i naravno glasite za čitav Mišu.